Ivana, imam nekoliko nedumica. Dragana, ne brini, jer uvek postoji bar jedan dobar savet. Treba nam nešto veselo. Može li jedan dobar ritam? Ja sam gladna. Ja sam uvek i zato je vreme za jedan dobar ručak. Danas je baš neki težak dan. Ništa što jedan dobar čovek ne može da reši. Vreme je za jedan dobar dan. Radnim danima od 13 časova uživo na Prvom.